Hvala predsedniča. Ja lahko pocepim. Ajde, ako hoćeš, ide sedjati, ako hoćeš. Pol minute. Broje se samo čisti pocnji. Da li je to jasno? Mislim da jeste kad svi ćutite, drago mi je. Ja ću zviždukom označiti početak. Senka će štopovati 30 sekundi, onog momenta kad prođe 30 sekundi ja ću zazviždjeti, to znači da je kraj. Možemo početi? Go, Pedro!